Geraxos. Podobro, sabes, 60. Da sve pakete da vidim, jel? Otvori sve. Svih 10. Pa odi na, izađi shopa i odi na open packs. Prebrzo to otvoriš. Evo ekstraz. Ti sve imaš. Ti si već dobio dve legendare. Daj kaj mi se znači da mi ja kupit odmah sad prvo. Išao su smeće od dole. Kako žica prade. Daj jebe, smiri se. Dao se sranjet karta, glava 1, 2, 3. A to imam je, ja mislim. Daj, dobro si dobro, ali sve nije. Kako je zemava. Moram ti pročitat ovo. Kaj je napisao. Daj ti sam čenta ekstra karte koji imaš 1170 bok te. Daj ne sjeri. Metalni seri, daj di si čente, to je prahijat. E, dobio sam ovo krakena, da, skupio sam ovaj paket. Imaš dvije. Daj mi posudi jednu. Aj, bum ti ja, hoćeš, bum ja sam kupio isto, ako hoćeš. Možda... Purchase complete. Bum. Kaj je to? Opa. Priest, Prophet, Valor. Kaj se stisne? Okej. X. A to imam već.
Opa. Ah, Kiru Vinglu redzi bez mājā naktvog. Nā, ti nedošas treningas. Ej, imam ļubi čest. Snake trap. Secret. O, kodo, konačno. O, vidi. A di će baš isto, jel? Nemam da sto dosta. Zadnje.